Želi da je pomogne. Miljani Kulić noćas je saopšteno da je njen sin Željko ostao na lekarskom ispitivanju. Nju je to veoma uznemirilo, pa nije prestala da plače. Njen bivši dečko Lazar Čolizola nije mogao da bude ravnodušan, pa je rešio da utiši Miljanu. On je zaboravio na sve žestoke svađe sa Miljanom i prišao joj kako bi joj pružio utehu. Žao mi je u pamaterinu, nije to ništa strašno, bit će to dobro sve. Tu sam za šta god ti treba, pričao je Zola. Čolić je potom upitao Miljanu da mu objasni šta se tačno dogodilo, a kako Kulićeva nije prestala da plače, on je rešio da je zagrli, ali Kulićeva ga je odgurnula od sebe. Detaljnije na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Svi se pitaju zašto se Čolić posle svega ovako ophodi prema Miljani, a vaše mišljenje želimo da čujemo u sekciji komentara.